Desce, moça. Znaš. Nemoj ništa da mi objašnjaš. Ne razumem. Ne razumem. Ja sam ceo život bio na žici kao cirkuski igrač na jednom točku. E, a dole nema mreže, nema. Goli beton, da. Mogao sam svaki čas da odem u pizdu materinu. Ja sam ti bio mreža. Ja. I prvi put tražim nešto... Stigao si. Pa, rekli ste da dođu. Ti si završio? Da. Ti si vidio sa Švabom? Gde si, mali? Nije došao. Dođi vamo. Uzmi. Koliko? Uzmi koliko vredi posao. E, pancir. Seri, mali, kakav pancir. A? Gotov je. Čekaj. Samo toliko ti vredi život. Otvaram Disneyland. Znaš onaj parkić preko puta gradić Peytona na Čubori? Nedeljnika. Daće, daće. Dođu vam, bre. Znaš, sine, deca su najsigurniji biznis. Politika, droga, oružje, donose već u kintu. Ali ovdje si miran. Kako škola? Pa, onako, mulja se. Školu ima da završiš i da učiš jezike. Nemoj da se zjebaš. Pali. Ali, ulupat ću ti pičić. Sad? Idemo u šetnju. Utoku na kovač. Jako si se zajebao. Ajde! Ajde. Šta se s tom utok? E, nemoj da si igraš!
Aj, kočama. Ajde. Ajde. Otvore gepek. Ajmo se upadaj. Šta? Upadaj! Upadaj. Ajde. Ajde, bre! Slušaj, mali, daj da se nazajebamo. Ti znaš ko je kovač. Da je kovač ortak i da kovač hoće da pomogne kad treba. Imaš veliku sreću. Imaš popust kod mene, znaš, volim te. Kao sinovca te volim. Mnogo te volim. Da me pitaš zašto, ne znam, ali eto, volim. Podsjećaš me na mene, znaš. Odmah Boga. I za jaje. E, ajde, čuti. Jo, kaka pička prođe. Kaži nešto. Nisi normalno, mali. Otkino se, pička ti mater. Na. Koliko dugo radiš sa Simketom? 2 mjeseca. Koliko imaš godina? 18. u septembru. Vidiš, u startu je mater. U Kolumbiji 7 godina i odmah na ulicu, brazerom, i odmah radovi. Pazi vam, vodi škola, zlatna čuka na ruci, ruka na prozor, staneš na semaforu, prođe klinac. Tup, ode čuka. Drugi put znaš za foru. Čuka na drugu ruku. Ruka na prozoru, prođe klinac. Šta sad uradi? Pa, šta znam, zavodim u šrafciger u ruku, ovaj krenem da zadrži krv i nema čuke. Ali si krv pucao. Šrafcigerom, a? Cigara, pikavac, elegantno. Dođemo. Ovo ćeš da platiš koliko košta. Evo, gle, ali ovu akciju što si me digao sa gajbe, pored onog majmuna i onoliko monitora, to cenim, jebi ga, cenim. To je bilo do kosmiče. Imaš čuku. Evo ga. Aplauz. Od kovača. A hoće on da mi aplaudira? Ko? Pa Mus. 100%. E, 100%. Ajme, vodiš na pljeskavici. Ne jedem ta govna. Ajde, malo probaš mačeta. Ajde, neki drugi put. Ajde, probaš urnebes kod skandala, ubija čoveč. Nemo i kakav se me gleda. Pa ja sam ti sad najbitniji. Mnogo se zajebaš, mali. A? Druga. Urnebes i salaticu. Ne, požuri, mali, ajde. Vama? Ništa, da. Reguli si. Evo, ne treba, ne račun kući. Ne, ne, ajde, ćel, drži. Zadrži kusur, gledaj. Gospodine Kovač, je li sve u redu? Dobro, u redu. Mislim, ovo je mali, ne prije problem. Aj, maš u pičku, metak, beš. Pa budi malo ljubazan s ljudima. E, sad si ga najebao. Zna, ceo Beograd. Sad i doću, više ne mogu te vaditi. Ovi moji ima da ti izbuše, nećeš stići da kažeš, a... Što si stao? Šta je? Šta drkstiš? Ja? Ajde, vozi. Šta je? Znaju ti se ruke, ja? Ej, Musa! Si živ? Ukenio se, mali. Ajde, vozi. Šta hoće? Ajde, vozi, jedan. Šta je? Ču na crtu, a? A izađi napad. 2. Ne, bre, juče sam ti kupio tog govna, mislim si faca, jeli? Šta hoćeš? Ajde, vozi. Halo? Halo, Kovač. Za tebe. Halo. Halo, Kovač. A? Kovač, ajke. A, ma ne, jo, greška, greška. Ajde, sam ću sve sredi. Srce ima da budi frke. A, pa nema frke, naći ćemo se. I onako se vozimo. Šmiguje se ti. Pa, de si šmigo, jajaro? Šta se radi? E, živ sam za usroje. Šta misliš, stvarno, da možeš sam da se čupaš? E, mali, mali. Stoje, bi ga. Šta nam fali? Krkamo pljeskavice, vozimo se, zezamo se. Brat, smoka. A za musu?
Tri cmoka. Aj, tetka, nađi hladišu. Nema, ne proizvodi se. Traži. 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 Miranda. Dobre, Kevo. Ajde. Evo, otvori. Ne mrdaj. Mrdno sam se. Počela potera. Tačni si. Biće ljuto. U stepenicu, ajde. Mogao sam sve da sredim. Ovako, sine, ne znaš šta te čeka. Skupit će se njih 20. Imate buše, danima je. Znaš kako ćete zajebavati s pituljama? U stepenicu. Imate teroj da pevaš. Kako ćeš da pevaš? Pa će te tuku da sukenjaš svaka dva minuta. Ajde. Šta je ovo? Jevo te. Si mu vidio facu, mali? Kažem nešto, mali bre, a mali kapiram tebe, prvi ti je posao, čoveče. E, u redu je, frka je bre. Si dobro ti, mali? Ne, a? I skini to, jebemo, maci. Skini masku kad ideš, jebemo. Nama niko nije rekao da će da bude onaj tip. Špio, mali? Taj tip nije bio naoružan, on nije bio naoružan! Znaš koji sam ja frku popio prvi put, mali? Skinem baju nekog, razumeš, ma neki, jebem li ga, šta je? Izađem na ulicu, neka cupi na bajku, čoveče, ide na mene, krenula da urla. Vrišti, čoveče, ceo grad gleda na mene. Izvadim utoku i pucam u glavu. Ali ti nju pamtiš. Te pamtim, bre, mali, si normalan. Koga da pamtim, bre, što? Radi posao i čuti, bre! Ajde, uzmem pila, malo. Ajde. Ajde. Sedi. Sedi.
Vidite, ja. Ajde. Znaš šta radiš? Evo kako ću te seckam na komade. Da pakujem u najlon kesice, pička ti materina. Poludeću. Ima da vrištim. Pazi na čuku, molim. Hoćeš pljugu? Daj. Jesi provalio ko na filmu? Usred bela dana, dobar dan, dobar dan, otmica. Pa jurnjava po gradu, pa sladoled. A ekipa otkinula. Sad će se okupe, pa će bude... A? A boli nas, patka. I onako ćemo svi na kraju da geknemo. Aj, dosta si pušio. Šta ti je, bre, čoveče? Ima film po ovome da snime, seriju, ima strip, album sa sličicama da naprave. TV igricu. Hoćeš pivo? Kako ćeš da sliniš? Nećeš pivo, a? E, znaš kako ovo radi? Uradio sam je pre neki dana frku, pa nije bilo ono, onaj... Šta će ti to? Pa malo da se snimamo, pa da gledamo kad budemo matori. Gde ti je žica? A? Halo? Halo. Teta Smiljo, je Simke tu? Tu sam. Tu je. Ej, gde si, Fantom? Slušaj, dođi gore, ima opasna akcija. Pa, vidjet ćeš kad dođeš. Ludilo. Ludilo, brate, ludilo. Ajde, dođi. Važi? Važi, čao. E, sad će dođe Simke. Pa ćemo da te maltretiramo. Malo ja, malo on. Pa ćemo da se takmičimo ko može bolje. Sve u svemu, ja da sam na tvojom mjestu, ja bi išao odavde. Ali voliš da se slikaš, a? Ujebote! Ujebote, vidi ko je stvarno, čovječe. Skloni to. Ajde, možemo još da se dogovorim. Kaži koliko. Šta koliko? Cifru. Šta će mi cifra? Kako šta će ti? Pališ preko u Italiju, naučiš fore od žabara. I da znaš da ti je ovo zadnja šansa. Ali pod uslovom da ne kenjaš okolo. Simke, sad Simke te zajebe. Ti si čovjek iz druge priče, to se odmah vidi. Hajde, daću ti adrese, dobiješ vizit kartu. Dobar dan, posla me Kovač. I nema glava da te boli. Čisti papir. Te vi, klinci, umjesto što se kurčite s tim pištoljima, bolje skinete patike. Pa preko. Evropa, jezici, muzeji, pozorišta. Ha? Vratiš se kući kao gospodin čovjek. Znaš šta? Daj da razmislim. Šta ima da misliš? Pređeš preko, sve ti se otvara. Tamo je kao stvoreno za nas. Ne, seri.
I šta, dođemo ovde, pa na televiziju, a? Kenjam, svi me gledaju. Rolex, mečka, odelo, zlatan sat, a? Jebi ga. Pa i sad. Ajde, radimo. Znaš koga si pljuno? Kovača si pljuno, pička ti matena, mrtav si. Aj, pričaj kako si pevu muri, mamu ti jebem, kako su pali čak i Raše i Glavonja. Ko je bio toster? Ko je toster, mamu ti jebem? Ko stoji iza tebe, ko te čupa iz mardelja? Ko je naručio posljednjih 5 ubistava u gradu? Mamu ti jebem! Može, a? Ti pričaš, ja snimam, a? Bogata karijera. Dobićeš metak u oko. A pukao si? Moša. Si gore, mali! Gde si, bre? Pazi, leđa. E, video sam te, mali, nemoj da se poliraš. E, mali, čija su ona kola dole? E, Simke. Čije je ono, mali? Ajde, zažmuri. Šta? Zažmuri. Zažmuri. Što da žmuri, mali? Šta ti je? Žmuri. Evo, žmuri mi je. Ajde sad gledaj. Ko je ono, mali? Pa šta, ne znaš ko je. Šta gledaš? Dođi, otključaj. Čekaj. Jesi normalan? Šta? Jesi normalan, bre? Dole u kolima je Musa. Mali, bre, jebote! E, izvinite, koč. Mali je provalio koku, kad ga šibne, ono ne zna gde je, stvarno. Koju koku? Šta? E, gde je ključ, mali? Gde je ključ, bre, šta me gledaš, gde je ključ? Nema ključ. Kako nema ključa, mali, jebote. A dobro se, jebi ključ. Ajde, Simke, dođi. Ucaj u katanac, ajde. Evo, evo, da, da, evo, odmah. Odmah. Požuri! Pazi! Mali! Simke! Mali, ubi ću te od batina, bre, si normalan, bre! Simke! Jo, bre, mali, jebe ti, moj! Jebe mi vam, mamu, malu! Majmune glupi, jebe ti, mako! Simke! Gledaj me! Gledaj me! Mali! Vidi kakav je! Ga vidiš? Vidi, bre, Simke, ustro se živ, ej! Ti normalan, znaš li ko je to? Ko? Pa ubit će nas, bre, izbušit će nas, ma nek nas ubiju, bre, ko ove pičke! Ne mogu da nam puše, Simke! Simke, hoćeš da nam peva? Kako ide ona tvoja pesma? Ti plačeš dok ja tugujem. Čuti me! Kako ide ona? Ti uživaš dok ja plačem. Plačem i tugujem. Ajde, kovač za mog prijatelja. Jedi govna pička ti materna mala. Simke! Pevaj bre! To Simke! Udri ga Simke! Rokni ga! Simke! Pa puko je Simke! To! Bravo, majstore! Puko je Simke! Pusti pištolj, bre! Pusti pištolj, mali! Ni u oko, pička li mu materina. Pravo u oko si... Ne, ne! Odveži me, dođi vam. Dođi, odveži me da mu jajbe mater. Čuješ? Simke! Simke, brate, samo jedan sekund. Duguješ mi to, samo nešto da ti pokažem. Samo se mrdni i cvikovat ću mu lobanje. Folira, Simke, pucaj. Što radiš, mali? Ajde, pevaj. Ti uživaš dok ja plačem. Ajde. Gledaj, Simke. Gledaj. Ajde, pevaj. Mali, nemoj da se nerviraš. Smiri se. Smiri se. Pevaj. Ne znam reči. Znaš. Joj, mamu ti je. Sad, Simke, šta si se ustro, pucaj sad! Simke, brate. Ej, bre, ti si pametan, ej. Čuti malo, bre. I šta sad, mali? Pa ništa.
Zezanje. Mali. Recimo da skenjamo kovač. Recimo, razumeš. Sutra će nas naći Švaba i zbušit će nas ko pse. Švaba? Da. I jednom kad poludim imam ovog Švabu da ubijem. Kog Švabu, jesi normalno? Pa pun mi kurac njegovog čekiranja. Koji ti je bre mali, šta se širiš? Radi posao i čuti. Nije taj. Izvini, Bajo. Može, jebi ga. Ujebote. Ja sam totalno zaboravio na Švabu. Švaba mora da je tu negde i 100% nas već traži. Ti si lud, mali. E, susra. Ti si lud, bre. Au, šta si mi napravio, jebote? Pa najebali smo, mali, bre, znaš? Koč, vidi pobratima, jebote. A? Švabo. Šta si se izvalio, bre, tu magarč jedan, tu ti kovač, bre, ej. A kurčio se nešto sinoć, znaš, a nije znao da tu više nema prolaze. A tako sam ke. Jebote, mali. Se povredio, Švabo. Jao, moj glava, a? E, mali, što da radimo, moramo palimo, čoveče. Ma jo. Šta ma jo, pa ceo grad će da nas sudi, jesi normalno, ima da vas pandijaju dva dana. Pa šta? E, šta pa šta, mali, da ti objasnim neke stvari. Ja da riknem neću, kapiraš? Neću! Simke, bre. Simke. Prvo. Oni ne znaju gde smo. Razumeš? Druga stvar, mi imamo ovog smrada i ne mogu nam ništa. Neću da riknem, mali, boli me kurac. Simke. A da ga snimimo? Da drugo ortake, a? Pa ako nešto bude srao, mi samo pošaljemo kasetu ekipi. Misliš da to može, a? Pa da, čoveče. Ima u gradu piće da nam donosi, ima da šeni. Ma bolje da palimo, bre, mali, evo te zajebi, bre. Nije. Simke, neću da palim, bre. Šta nam mogu da nas izdrokaju, pa nek dođu mamu im jebem, bre. Ove smrad je nama šti do jaja, bre, možemo dupe da im pomeramo. Ma da, bre, mali. Pa jebote. Da, bre. Da. Pa da, evo, mali, bre, pa znaš šta? Ono, ali, a mi ladno možemo lovu da tražimo, bre, kintu da im uzmemo, čoveče, pa 100 soma, pa to nije mala lova, si lud. Ladno je, pa da. A šta ako dođu iz roka i nas ne pitaju za kasetu uopšte? A? Pa nek dođu, bre. Nek dođu, nek dođu, bre. Da dođu, mi pozovemo ekipicu na crtu, da, da vidimo, dođu, bre, da vidimo, da vidimo više. Pa to je, pa da vidimo, a mali? Pičke! Pičke! Mali, nema ga. Mali! Evo ga, Simke, ej. Šta? Evo ga, ej. E! Jao. Isto se. Jao, kovač, žešći baja. Pa vidi ga, mali, jema ti. Jao. Kovač. Znaš koliko sam jak? Pa sve ću da vas postrojim ovde, bre, veverice, matore, sve ću da vas postrojim, čuješ? Ti ćeš da postrojiš. Ma da zacementiram ovaj zid, mamu ti jebem slinavu, bre. Gledaj ga kako je srčan, a, koč? Jo, mamu ti jebem.
Jao, mamicu ti jebem, pevaj, Kovač. Ajde, pevaš. Ti uživaš dok ja plačem. Ajde, Kovač. Pevat ću ti na sahrani. Seri da si tako zajeban. Pevaj, bre. Pevaj. Pevaj da te čujem, bre, ajde! Hoću ako me lepo zamoliš. Pevaj, Kovač. Okej. Pevaj, Kovač. Okej, Simke, Dobro, bre, ajde, okej. Pevaj, Kovač. Dobre, redujem. Kovač, ajde, molim te jednom za mene i mog prijatelja da otpevaš tu pesmu. Molim te. Puši kurac, budala. Puši kurac. Puši kurac, ode palac. Čuti. Pevaj. Pevaj. I uživaš dok ja plačem, plačem i tugujem. Plačem i tugujem. Plačem i tugujem. I uživaš dok ja plačem. Plačem i tugujem, plačem i tugujem, to Kovač, sestro, jebe. Plačem i tugujem, plačem i tugujem, ti uživa. Dok ja plačem, plačem i tugujem. Pa da te neko vidi, znaš ko bi verao da si glavni gazda? Niko, ko? Plačem i tugujem. I ko je uopšte odredio, bre, da si ti glavni gazda, jebote? Ko je tu odredio, jebote? Ko je, jesi najluđi, brate? Jesi najjači, šta je, a? Pa kaži, bre! Pa nije, bre, mali, jebote, kao bio preko, jebote, prsko babe za lovo, čoveče, bre. Kao tašnica, jesi kao tašnica, čoveče. Jebo to onda nije bolina na televiziju pokrenja, ja ovo, ja ono, ja furno iz Mardelja, ti si furno iz Mardelja. On vadio pištolje u ulici. Znaš šta je fora, mali brudo, znaš šta je najveća fora? Ovi klinci su budale, kaže. Treba im udarati vaspitne, razumeš? Pa ajde udaraj vaspitne crni biseru, mamu ti jebem, ajde! Paži ga, mali kevene, udaraj vaspitne crni biseru, udaraj vaspitne, bre. Ajde, udaraj vaspitne, ajde! Ajde, bre, pičko, ajde, govno šminkersko, bre! Udaraj vaspitne, bre, ajde! Gde su, bre, supi, Kovač? Gutaj! Gde ti ekipa sad, Kovač? Gutaj! Vide kako si porumeneo, pičko! Kovač, najjači jebač! Pa gde su cupi, gde su čamke, Kovač? Gutaj! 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 Ajde! Jeli, bre? Gde je ona mala Maja, a? Gde je Maja, Kovač? Gde? Lepa Maja, a? Jeli, gde je mobilni, pičko? Ja sam ga bacio u bure. U bure, a? Da. Jebote, ako si ti normalno. Radi. Poruka za 1717. Za 5 minuta dolazi dečko po tebe. U potpisu Kovač. Šta je, mali? Pa ajde da te vidim. Ili imaš sat? Nemam. Al zato imaš sisu do jaja, ne? Budi tu. Važi. Šta ti je rekla? Kaži da budem tu. Evo, dvoje se dobacio, ha? Pa ne, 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 nisu znali. Ne znaju Kevin bi. Musa. Zezanje ili nije zezanje, bre, šta je? Zezanje, zezanje. Zezanje, čoveče, stižu cupi, jebote, e! Mali! E! Mali, zovi Vuka! Vuka, zovi, kaži mu Čara da dođe po njega, neka uzme
ovaj gumene od ćale, znaš? Dobro. Ajde. Ej, nemoj da kenješ usput. Ćao. Aj, brani Kovač. 1-0. Musa! A? Gde si muki, uvalim ti tuki, evo. Simke, ti si? Ja sam, Musa. Otvori, kevet. Što? Pa nema vazduha. A, pređi vamo, Musa. Čuješ? Dođi vamo. Desno, Muki, a? Ti si lud, mogao si da me probušiš. Jebi ga kad bilduješ, brate. Jebaću ti. Nemoj toliko. Jebaću ti, majku, Simke, me čuješ? Nije to lepo, Musa, brate, ja ti sprovedem vazduh za disanje, ti, ono, nije u redu, znaš. Jebem onu balavu, jebaću ti, kevu, Simke, i kaleta ću ti jebem, i tebe ću da natakne, pa će vidjeti šta se da brate, veži se, polećemo! Opa! Kinta, kok, kanoli, stupi čoveče, pa ludilo, brate, Simke! Opa! Pa šta nam pali, brate, Srbija, bre, hej, bre, hej! Srbija, Srbija, Srbija! Koji je ovo krš? Pa jebi ga, Maja, tako je ispalo. Idemo! Gde si bre, Majo? Pa super izgledaš. Ko si bre ti? Ne sećaš mi se. Ja sam Kovačev ortak Simke. Ne sećam tu se uopšte. Ma nema veze. Setit ćeš se, ovako. Gde to voziš? Idemo prvo po Vuka. Kog Vuka vozi bre do Kovača, nemam vremena da se zajebavam s tobom. Ovo, i Kovač mi je naredio prvo da idem po Vuka. Ono, ne smijem mnogo da pričam. Jebi ga, gde je naša baš sada me zove kad zna da mi dolazi kozmetičarka. Šta, depilacija? E, ćuti i vozi. Vuče! O, dobro dan, čekaj mi rođove. Je Vuk od kuće? Tu je, tu je. Kenja, valjda. Kako ste vi? Ih, kako sam, ko boks. A ti, šta radiš? Evo ništa, vozimo se malo. Jeli imaš dozvolu? Imam. Ja ne proveravam ja to. Nema, imam, kevi mi. Stvarno. Jao, deco. Mnogo se vi zezate. Vuče! Vuče! Drug te zove. E, stigo. Ajde, bre, silazi, evo. Ajde. E, Majo, mogla bi da mi daš da probam ovo iz tašnice malo, a? E, si normalan, bre. Što? Kovač da te čuje, pa mislim, skupljali bi te po ulici. Ma ne, bre, ne. Užasno smo bliski, ono, strašno me ceni. Ozbiljno. Oj, imaš ti neke drugarice koje bi htjele malo sa mnom i s nekim mojim ortacima? S tobom. Pa i sa ortacima. Ma idi na štajgu, bre. Tako, a? Simke! Zipa foricu što sam vežbuje. Ha? Ajde, debil, ulazi u kola, je! Zdravo. Iznenađenje, a? E, ajde vozi.
A kako je, Vuče? Tiću, brate. Šta tiću? Gle, kakve sise ima, ko da ih pumpa jebo. Šta si rekao? Ne, ne, ništa. Kažem Vuku kako gajiš jake dude. Što si se šišala, Majo? Onako ti bilo gotivnije mnogo. Slušaj, Pulovčiću, reći ću ovo Kovaču, pa će Musa opet da vam skače po leđu. A, znači sećaš se. Kako bi se sećala kad bi sad prođaro bradavice, jao... Koči! Što, si ljutiš nešto? Pazi, ko se ljuti, uvali mu kruti. E, Simke, mojno, u kom si fazonu? Dobro, dobro. Šta, kao ne bio jutrić uz guza? Pa pička ti, matina! Zezanje! Nemoj, slupat ćemo se, evo, Vuče, drži ruke! Vidiš ga da si izgudrirao, pa sere. Vidjet ćete vi, zapamtit ćete vi ovo. Može malo luda vožnja, a? Idemo. Pa koči, majmune, jebe ti mate! Slušaj, Dronfuljo, nemoj kevu da mi diraš, izbušit ću te ko kera, jesi čula? E, Simke, kom si fazonu jebote? Što se primaš, evo? Majo, ovo vidi. Vidi, idemo ovamo, ovdje gdje je ovaj prozor. Jao, kakav majstor. Seljačino, bre. Blokada, Majo. Stani, bre. Dobro, neću više. Vidjet ćeš za ovo. Kad si posljednji put karao? Letos nešto za malo, sad ću karam tebe. A Simke, ne seri više. Evo, neću više stvari, izvini. Ja da idem na štajgu, a? Da idem na štajgu! Koji ti je, bre, Simke? Simke, smije se, bre, koji ti je kurac, bre, Simke! Tišina! Ej, nije strašno, nije strašno. On je mrtav, dečko, 100%. Ujebote! E, Majo, izvini, stvarno izvini, ja tebe volim, znaš, ti si dobra, ti si najbolja. Vuče, ajde stani tamo, ajde, stani tamo, Vuče. Majo, ajde pokažeš mom bratu guzu. A moj ne stipuje. Hoćeš? Hm? Ajde, Majo. Ti si gotov, vidjet ćeš. Ma nema frke. Ajmo, majice. Ajmo. A? Uuu, zajebano je. A gaćice? E, Majo. Ovo, traži Vuk i gaćice. Mislim, jebote. Ajde. Ajde, ajde, ajde. Eto. Izvolite ovuda. Ajde. Simke, koju kolima je? Ma Musa se zaključao pa izgubio ključ. Ko? Da vidiš šta još ima Vuče. Ej, pa čudo jedno, nećeš verovati. Tu koč. Moj brat. Kovač! Gde si, Kovač? Desno, Majo. Na stepenice, Majo. Ajde. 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 Šta je ovo? Mali. Zvon. Kovač.
Znaš šta mi je taj dripac uradio? Tera me da skinem gaće. Rekao mi da sam trofulja. Baš te briga. Pusti me, bre. Šta je ovo? Britar? Nije, kunj. Pođi vamo. Vuče, dođi vamo. Ajde, oberi majo. E, moje ne simke, trula fora. Što, brate, trula fora? Pa gled kakva je, bre, si normalna. Ajde, Vuče. Vidi je, bre, jebote, Maja, e. Ajde, Vučinu, bre. Folira se, bre, Vuče, ajde, ajde. Ajde, Vučka. Šta ga udaraš, bre, koji kurac, šta ga udaraš? Ma idi mi simke u kurac. E, e, e. Izvini, Maja. Ajde. To, Vučino, tako, brate. Izvinim, izvinim. Smiri se, bre, smiri se. Evo ga, u redu. Jebem ti mater. Veš, ni muka kako radi. Ajmo na tri. Jedan, dva, tri. Mali, idi me da uradim šemu, vraćam se za jedno pola čuke. Najbolje nemoj. Šta je bre, Mali, jesi mi ti razrednik, šta ti je? Nemoj da pričaš okolo. Počelo smrzavanje, a? Evo ovaj priče.
da preživim. I ovako mogu da te pojedem za doručak. Šta mašaš s tom utokom, bre? Šta mašaš? Ne znaš, bulju dobriš. Ma 10 dnevno da vas nestaje. Ima keve da vam kukaju. Ko ih jebe? Ste napravljeni od govana. Kako si ti počeo, Kovač? A? Šta je ovo, kviz, majku ti jebem? Pa ne, onako sedimo, pričamo, ja vidim. Ste bili pametni, ne učite školu od nas, bre, pravite kintu. Ali hoćete na mišiće. Daj zapali cigaru, čuješ? Elem samo ima. Daj. Mi nismo imali ništa, a stvorili smo kintu. A svi rasli po domovima, bez keve i čarta. Ali smo uvijek znali jednu stvar. Ko je stariji? Vas boli patka. Može. Može. Ali će posle vaših čitulja u novinama svi klinci da upamte jednu stvar. Ko je zakon? A ko je klinac? Čovječe, ja nikad nisam bio u domu. A i ne znam niko ko je bio. Pa bili smo na jednom u Muri kad smo čuknuli trafiku. E da, moj čale nas je tukao. Mali? Jel mogu ja da idem? Gledaj. Više nisi ušla u kazino, je li ti jasno? Gledaj. Javi se Švabi, on će ti reći šta reći. E, dođi vam. Ovo je za tebe. Ej. Dođi. Radila je ono što najbolje zna i teraj kuće. Te ništa ne razumeš. Ovo je nova igra. Igra? Protiv koga? Protiv tebe. Izgubio si. A ti si dobio, a? Sad će nama vitez sa beogradskog asfalta da druka ortake. Tebi ću da druka. Smradu slinaj. Ja Muri nisam pevo, bre. Kaki su tipovi probali da me slome, bre. Ej, bre, ej! Vidi kako se širi. Svi ste na spisku. Svi.
Istrebit ću vas ko pacove, pizdaliva materina. Koč, ne možemo ovako da radimo. Vuče, ajde malo Maju uvuci unutra. Ajde, okreni joj glavu ovamo. Dobre. Kovač, pričaj koga si sve roknuo. Ti si mali već roknut, samo što to ne znaš. Vuče. Gdje ste vas dvojice? Spreman. Slabi ste vi za mene, majko, ne. Vuče, ajde ga bacimo kroz pozor, mamu mu jebem nam vaše glave. Ajmo! Ajde! Ajde! Mali! Aj, veseli da te bacimo! Ti leti! Gde? Akoć! Ajde, koč. Nisi normalan, majke. Ja, majke. Ne bojim se, bre, smrti, ali... Bol me jebe, bre. Bol me jebe. A boli, jel? Boli. Boli. Pa mora da boli, jebi. Boli me što ću morati vas podavim ko piliće seme, li vam jebem, da vam jebem. Ču. Stani. Ništa, mi palimo kovač. Aj zdravo. Malog da te pusti. Pa, ortaci smo je. Mali, aj poprskaj pa da je pustim.
Pa nije ti sestra, je. Lači, ja smo ga ubili na parkingu, ja sam pucao nekoga, Lači, ubilio sam dva metka u glavu, druga, zekan, jedino drogu. Mnogo si najio, mali. Mnogo. Murija sve zna. Ti radiš za Muriju? Ništa ti ne znaš. Šta misliš? Šta je život? Bum, tras. Voda, vino. Crno, belo. A nije? Nije. Sigurno da nije, bre. Ej! Daj cigaru. Elem. Elem. Šta da me ubiješ? Ha? Sutra će na mojoj sahrani biti pola Beograda, ej. Svakog jutra. Dežur nima da donosi 40 dana. Brto Jorgovana. Kovač i ovakav miriše na Jorgovan. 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 Jorko, Jorgovan. Jorko. Kakva reč, Jorgovan? Jorgo, Jorgovan. Jorgo. Šta je? Pomiriši! Pomiriši! Pomiriši, mamu ti! Pomiriši! Pomiriši smradu, mali! Usro si. I govno moja mirišu. Kovač ti mrtav da miriše u grobu. Ajde. Ajde, ti rokaj, ti snimaj, ajde! Rokaj, snimaj, rokaj, snimaj! Groblje puno Jorgovana. Groblje puno Jorgovana, groblje puno Jorgovana, Jorgovana puno groblje, groblje. A vas će da traže po kontejnerima i kanalizacijima i kuvaje. Lepio je, evo. Moj ok, evo. Ma kakaj bo nisam, evo. Ali... Znaš kako si mi uslugu učinio, ne? Sad znam ko je Kovač. Sad znam ko sam. Legenda jebote.
Legenda! Kovač! Legenda! To legenda! Znaš za koga sam ja šljako napolju? Znaš za koga? Za jugu, mamu vam jebem, za jugu! Krljali smo za jugu! Krljali smo za sebe! Ali smo krljali za jugu! Za domovinu, pičku! Kad se ovde zasralo, ko se prvi vratio? Da čujem, ko se prvi vratio? Ja! Ja! Mi! Ja! Mi! Za koji kurac? Da branimo ovu zemlju! Za koji kurac da branimo ovu zemlju? Da branim zemlju! I zašto si živao? Za brdo Jorgovana. Meni prodaješ tu foru. Slušaj me. Znaš da je najgori dan u mom životu onaj kad sam tebe upoznao? Znaš, ja sam mogao da igram fudbal, ja sam mogao da uzmem kintu normalno. Ali ne vredi. Ali evo ja ti opraštam. Ja ti stvarno opraštam što sam te oteo. Kjeve mi. Ma ne, stvarno, to nema veze, znaš, ali sutra bi te vuko oteo, znaš, napuni utoku, uzme malo belog i evo ti ga na gajbi. Ali sad... Sad nema nazad. Nego gas do koske. Ali znaš to? Zato što sereš. Zato što si ti učitelj. Zato što si iskusan. Zato što govoriš jezike. Zato što si rastao bez Kevića, Aleta. Zato što karaš dobre ribe. Zato što si grobar. Mamu ti jebem. Zato što si legenda! Idemo, majstor, ima keve da vam jebemo po grupama! Ali, sine... Smiri se, sine. Koji sam te kurac ja juzu? Furniče, tu kipušta muziku. Pa vi našto vidite. Da, idem se. Ti tako, straight, molim te. Ajmo šetnjati, može? Evo. Da? Okej. Hajde, bre! Dođi vamo še. Ne mogu redim popis. Znaš ti koje simke zmajem? Najveći sam u gradu što je to. Majke, od večera sve se menjaš, eto. No, opa da ih pospravimo, hoće da nam čiste gilje. Od večera grad je naš. Grad je naš, eto, da čujem. Grad je naš! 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 Normalno, bre! Nema zajebavanja! Nema reket, nema rokanje! Ništa, sloboda bre Šveca, sloboda, ej! Džabe kokta, džabe ekstazi, noću zezanje, danju spavanje, ej! Evo, od večera sve je obrnuto, razumeš? Sinke, aj molim te ide kući, stvarno si se upropastio. Evo mi je Šveca. Ko? Kovač. Znaš kako izgleda? Krv. Potpuno krv. I uživaš dok ja plačem. Plače mi tugujeva, plače mi tugujeva, jao jebote! Ne ovaj hrpa jebaću mu kevu, bre ja! Nemoj da se zezaš čoveče, mogu sam ti spragijem. Pa šta, što si ti zezaš, šta što sam? Si donio hrpu? Evo. Daj. Prva liga, Argentinac. Nes.
seri. Kokaniđa jebote, a? Jesi čitao u Tempu, kaže, ako je kokain droga, ja sam narkoman. Pa ono, kao lako mu je kad je tehničar, jel? Uj. Do koski, ej. Krpo. Ovako ćemo da uradimo, slušaj. Ja ću tebi da uzmem sve ovo što ti imaš. A ti, ono kao, čekaš me za lovu ovih dana, okej? Moj, ne razbici me kovač, evo daći ti neku vutru. Šta, nije valjda zentuješ od kovača, jebote, uzmi tekilu. Ne mogu voziti. Slušaj, ja ću ovo ipak da ti uzmem, a ti me ono kao tuži kovaču, pa neki mi on jebe kevu. Može tako? Ne znaš kako smo bliski, ne možeš da shvatiš ono kako gotivi meni malo. U stvari, strašno smo ono vezani, jebote. Ajde, šeco, ajde. Ajde ti kad počeš. Ajde, šta je smešno? Smešno, a? Ajde, ajde. Krpo, razbio se, aj kući. Aj kući, sredi se. Ajde. Ćao. Ej! Ko je srpski šampion? Simke šampion! Simke, pa daj polako bre, Simke, ko gospodin čovjek. Kao, šta priđe mi, teško, šta mi doplašari? Šta je bilo? Bam! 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 Opa! Simkita. Zove ekipicu. Gde si, Muki? Si živ, brate? A boli te kurac, voliraš si tu, kuntaš. Jao, tuširanje Muki. Ajmo. U jebe. Aj. Odori ga klinci, Muki, gore. Zdravo, brate. Ćao. Šta je bilo? Ništa, malo smo mučili kovača. Koga smo mučili? Šta te boli kurac? Ma ne znam, brate, bre, pusti me, nemam veze s tim. Keve mi, bre. Čuti! Keve mi, brate, pa pusti me, bre, koji ti je kurac? Nemoj, bre. Da ja to vidim. File moje. Musa. Gde? Ne znam, brate. Gde? Ujebote. A što? Mislim, jel trebalo, čoveče? Mislim, jel nešto ona fora ili... E, ljudi... Palim ja. E, kakva pička. Ajde, ište ga. Šta ćemo s njom? Ti nećeš ništa. Ajde. Ajde, man. Ajde.
brate, svi su gore, nema veze s tim, majke mi nema veze s tim, Musa. Musa, bre. Musa. Gde je gore? A skroz gore, Musa. Musa, idemo okolo. Jebat ću mi mamicu. Ajde, zove. Mali! Izađi, mali, brate! Mali, brate, izađi, ej! Mali, pičko! Izađi da vidiš čortaka! Vidim te nju! Ajde! Ajde, mamu, ti jebe! Ajde! Ajde, da vidiš druga! Ajde! Gde si, Musa? Simke, jesi dobar? Do jaja. Mali, siđite dole i nikom ništa. E, aj popnite se vi gore i nikom ništa. Ne zajebavajte, nego pustite kovača i ovom Simke. Simke, je me čuješ? Čujem. Ne mogu sad da ga pustim. Jel u redu? Ti znaš šta će da mu se desi. Pusti ga. Mali! U redu je, mali. Jebi im kevu, mali. Jebi kevu matorim kulovima, mali! Ubij ga, Musa. Jeli, Musa, koliko vas je? Previše za tebe, mali. E, računaš tu i šmigu. Koji mu je kurac? Računam, računam. E, ne računaj više. Ti ćeš da ga skeneš, a? Gde si, brate? Gde si, bre? Evo, će biti gotovo za čuku vreme. A moram u školu. U, ne seri, molim te. A moram da zaskočim Srpkinju, oće me obori. A boli vas kurac, razumeš? Ne, što će mene Ćale da ugazi to? Beži, jebe. Ali ste se obukli pičke jedne. Čuno jedna, bre, šta posliš tu pizdu? Ajde, kaži linoleum. Joviću, nemoj da me zajebavaš. Nemoj da me zoveš Joviću, nego idemo. Linoleum! Šta, bre, hoćeš, bre? Ajde, linoleum! Hoćeš da te roknem, bre, a? Šta je, bre, pičko, bre? Hoćeš da te roknem, bre? Nemo pancir. Zbio si Ercega. Teo sam ono malo. Loženje. Jebi ga. Pitsku mater. Jebi ga, dobro je počelo. Trevo sve. Ajde, ajde, polako, polako. Polako, tako. Kad je počelo? Malo pre. Den ti preo. Slušaj, mi smo ovdje slučajno. Ovi su svi već ušli unutra. Cool, cool.
Jajare! Joviću! Ne seri bre! Nemoj! Ko te jebe? Jebaću ti kevu! Kočio. Kako da zakočim iza ovog? Su se tvoji baš primili. Tebe su sine ostavili za kraj. Mali, skidite te tampone, bre, ništa se ne čuje. Skidaj! Ne u mene, budalo. Loše, brate, a? Boli me u pičku materinu. Tu su, dole su. Hoćemo na Kvarno ili na Crtu? Na Crtu? Na Crtu. A gruvaju svaka im čas. Čekamo, bre. Nek rade malo sami. Vuka! Dađi, nećemo ti ništa! Vuki! Keve mi, Vuki! Vuče! Vuče! Ćali. Stani, bre, ne pucaj! Miroljube! Sine! Pa Miroljube, što si došao, bre, idi kući! Vuče! Nemoj glavu da si digao, polomit ću te kad dođem u kući! Pusti me, bre, doći ću kad rešim! Ćao!
čovče! Izgleda da je nerešen. Musa! Prazan je, Musa! Jao, mali. Hoćeš ja da ti pozemim ulicu, ha? Hoćeš? Idi. Musa, ti gledaš filmove? Slabo. Pa jebote što ne nosiš pancir. Te jebi ga, tesan. Pa jebi ga. Sa najrađe kući. A da si ti na mom mestu, šta bi sad ti uradio? Ne bi da bio na tvoj mestu. Ali dobro, da jesi, šta bi uradio? Ja bi tebe, sine, ubio odavno. Se ti bojiš smrti? Bojao sam se. I ti si ovo sve uradio iz straha, Anto. Što je veći strah, praviš veća sranja. Svi ste se i ukenjali od života. Kako si ti zoveš? Pa ti ne znaš kako se ja zovem. A drugari ti izginuli, a? Šta misliš sada da će odustanu? Će se dignut, tresnu prašinu i kući? Neće. Nema ih više. Nije ovo bioskop. Strip. Samo još ti ne znaš kako je metak proći. Što se ne ubiješ? Ja ne bi. Ja sam pizda. Ja volim život. Ti si hrabar, Muto. Ajde te vidim. Prekidam, ajde.
Ko će po vodu? Ja! Hajde ti. Ja! Može. Da se čeličiš. Šta će da budeš kad porasteš? Jebač. Molim! Jebač! Bože, bože, moj, kakle te ga! Ipak se sve srećno završilo. Organi reda su reagovali munjevito efikasno i moramo učiniti sve da našu decu odvratimo od stramputice kojom su krenuli. Ja sam noćas pokušao. Ovako ranjen, mučan, vređan, omalovažavan da razgovaram s njima. Nije vredilo. Ne vredi. Ja sam se osjećao kao da sam sred nekog filma. Kao da sam u nekom snu, nekoj mori iz koje nema povratka. Ja vam kažem, oni su život zamenili za film. Takvi filmovi treba apsolutno da se zabrane. I da se gledaju, i da se snimaju. A zašto? E pa zato što su za sve ovo krivi. Droga i američki film. Zato je vreme da Beograd dobije jedno istinsko mesto ljubavi, sreće, veselja, igre. Jedan veliki zabavni park. I to upravo na ovom mestu ovde. Ja ću učiniti sve da do toga dođe. Direktno. Beograde, dobro jutro.